Moderni krajputaši prodaju svoje poljoprivredne proizvode odmah tu iz njiva, direktno na put. Otuda i taj naziv moderni krajputaši. Poštovani gledoci, verovatno ste imali priliku, ako ste išli od Požarevca ka Petrovcu u Žagubici, da kraj puta vidite ove tezge na kojima se nalaze proizvodi. Tu su ljudi koji žive i rade od poljoprivrede i za poljoprivredu. I najjednostavnije je da svoje proizvode prodaju tu odmah, pored puta. A evo, mi se nalazimo baš pored jedne takve tezge, pa me interesuje šta sve ovde može da se kupi. Za početak vidim dinje, lubenice, paradajz. Kakve su cene? Lubenice su 50, dinje 100 i paradajz 100. A kakve su to cene u odnosu na pijacu u Petrovcu? Ne znamo, ne idemo na pijac, mi samo što tu budemo, naberemo svoj proizvod i donesemo tu da prodamo, ne idemo dalje. A kako ide prodaja? Pa nekad, neki dan dobro, neki dan loše, a šta da radimo, to nije posao. I niste imali problema sad sa kišom, gradom? Sa kišom malo, a grad nije bio ovde, bar kod nas nije bio gde je Bostan. I koliko mislite da možete da zaradite, ne u parama, nego jel može da se preživi sa Bostanom? Pa može, nekako malo da pomognemo unuci, oni studenti, i tako da im pomognemo, pošto nemaju oca, majka izdržava i deda i baba. Sada. A izgleda sve se svodi na dedu i babu? Pa moramo. I oni malo pomognu kad nisu na fakultetu i tako. A jel pomažu oni vama da okopavate tamo? Pa pomažu, sadili su i okopavali su, jesu. E pa onda red i da dobiju nešto kad bude gotovo. Tako, moramo da im pomognu. Šta da radimo? Evo, u komšiluku još jedna tezga, i je li to konkurencija ili ste ipak vi na istom poslu? Ne, uopšte nije konkurencija, mi smo proizvođači, svi radimo, da zaradimo. A kod vas dinje, lubenice? Jest, dinje ima. Suve, vodene, po tunelima, bez tunela, lubenica po tunelima. Stigla. Koje su cene? Cene su od 40 do 50 dinara. Zavisi. Jel može da se proda, da se zaradi, da se živi od toga? Ovde, na ulici, ne. Ali na veliko, da. A jel dolaze ljudi da kupe? Pa ne, nalazimo mi. Imamo stalne kupce kojima godinama dajemo. Prodavnice, markete veće. A može i na ulicu. A ovde ima puno ličnih proizvođača, a ima preprodavaca. Ovde na putu? Da. Ali mislim, to je tako malo bitno, svako radi da zaradi. Ja vam pričam, mi smo proizvođači. Vidite, u tom smo poslu. Ja ovde živim 38 godina. Oni su se bavili time. Ja sam inače medicinska sestra u penziji. I sad ste počeli da radite i ovo? Pa radi, moram. Tako, mora da se poživi. A znate kako se najlakše prepoznaje preprodavac od pravog proizvođača? Pa kad zna da ti objasni, kako? Pa pogleda se u dlan. A što? Pa ovaj koji radi, on ima žuljeve. A pa vidiš, hoćeš da mi vidiš ruke, evo gledaj. Od medicinske sestre ruke slikaj pa prikaži. Znači tako kako se radi, mora da se radi punom parom. Pa to je to. Ne, šta sad da vam kažem drugo? Jel može da se živi od ovoga? Pa mora. Radimo poljoprivredu, imamo dvoje dece i još neku godinu. Mi smo stari, zbrinuli smo decu, na svom su putu, tako da ćemo mi najverovatnije za godinu dvije da prekine. Deca neće da se bave time? Oni hoće, ali nemaju vreme. Jedan sin mi je lekar, ima svoj posao, drugi sin ima jako dobar posao, radi u domingu, oni imaju svoje obaveze, svoj posao, porodicu, imam 6 unučeta, time sam najbogatija i što da vam kažem. I to je tačno i svaka čast za to. Eto. I kad bi se još neki ugledali na vas, pa da imamo tako svaka porodica, bar po 2-3 deteta. Mi Vučića nismo čuli, znate, mi smo izrađali decu pre, tako što je Vučić rekao. Ne, to ste lepo rekli, vi ste to radili bez obzira na politiku, zato što ste te voleli. Tako i ispunili su mi želju i kažem da sam najbogatija žena na svijetu. I jeste, svaka vam čast za to. Jeste, eto.